Ovde žive Ivan, Igor i Ivana, dva brata i sestra. Pre 3 meseca ostali su bez majke, jedinog staratelja. Žive bez struje, kupatila, novca, ali sa nadom. Najstari, 19-godišnji Ivan, odlukom Centra za socijalni rad, postoje staratelj bratu i sestri. Kuvam, spremam. Ti znaš da kuvaš? Da. Šta znaš da kuvaš? Sve mene majka naučila još dok sam bio mali. Ono što si mi rekao malo pre jeste da ste vi zapravo veliki deo života, moram da kažem, proveli u ovoj prikolici iza tebe. Da. Tu smo živeli, živeli smo 2 godine, tako nešto. Majka i... Da. Ja, majka, brat i sestra. Smo živeli tu i snalazili smo se, ne znam. Kako ste se snalazili? Pa kako moram, kako umemo. Ivan nije želao da mu sestri i brat odu u dom, pa je bio vredan. Našao je posao u prodavnici, ali sa 30.000 dinara mesečno teško može da obezbedi sebi i porodici hranu, knjige, garderobu. Za staratelja se postavlja osoba za koju centar proceni da je sposobna za obavljanje te dužnosti. Ipak, koliko se često događa da ovako mlada osoba preuzme starateljstvo nad braćom i sestrama? Ko ti naučio, Ivane, tome u životu, da budeš toliko vredan i da se toliko boriš? Pa ne znam. Tako, ne znam, pa majka, ne znam, ne imam oca, majka mi je sve na svetu bila. A to znači da novac nije bitan za neke zaista prave stvari u životu? Samo zdravlje. Opština Surčin počela da im zida kuću u koju bi trebalo da se usele oko nove godine. Do tada mlađi brat i sestra vredno uče pod budnim okom starijeg brata. Ivan je preko noći postao i otac i majka. Čuva Igora i Ivanu, brina o njima, ide na roditeljske sastanke i vodi ih lekaru. Neću imati vremena za život koji imaju moji vršnjaci, ali ne žalim za tim, kaže nam na kraju. Pre 80